To vam je mnogo dobra ideja i sve. Treba takve što kažu ispoštovati i sve, jer stvarno su bili fini ljudi. Ti ljudi su stvarno zaslužili da budu na neki način pomenuti, a sad da li će ta tabla biti tu ili na nekom drugom mjestu, mislim, stvarno je nevažno. Važno je samo da se na neki način ti ljudi pomenu. Mislim, bar ja, Zorana sam znala lično, tako da jedino samo to mogu da kažem. Pa mislim da je to izvanredan predlog. Ja sam neke ljude i znao, Zorana sam znao. To su divni ljudi koji su tragično nastradali, stvarno. Najmanje što ovaj grad i vaša televizija možda uradi, to je da im dodele jednu ulicu u našem gradu. Smatram da su zaslužili i pokojni Amidža, i Bora, i Svetan Ilić, i Dejan. Svakako su zaslužili da im dobiju svoju ulicu i da do ovog momenta, do momenta kada je ulica dobila, kada su dobili svoju ulicu, Šabac se nije u dovoljno meri odužio, ali nikad nije kasno. Evo sad, konačno, skoro smo dobili tu ulicu. I treba ne samo to, treba svakako još nešto više, ako može grad da priušti.